Znači da nisi dovoljno gladna, ipak ja mislim. A sad ovo. Sad ću vidjeti ovo. Ovo. Svinjo. Ti si pas svinja razmažena. Ti mogla si kupiti frtelj kruha pa i nama narezat. Pa odi po kruh. Jel ti se dajiš po kruh? Bude me u jogurt. Ne boš ti to tako kak si ti zamislila baš. A kaj bude u jogurtu to jela? A bude onda, da. Onda nema izbora. A ne, meni si igle facu. Stvarno pretjerala u toj svoje razmaženosti. Izvolite, lady. Odi. Dođi. Dođi. Ludi pas. Ludi, ludi. Kaj si mi to stavila u jogurt? Zjaki si mi to napavila? Kako ću te izgristi? Zjaki si to napavila? Aj sad. Sama? Razmaženko. Ojojoj. Sad moram jesti taj jogurt. Kako ću te zgristi? Čudovište. Sam moj čudovište. Jesi ti to vidio? I tak ti stalno okreće njušku od svega. Ej, Sljemenka. Sljemenka. Da vidiš šta imam bez jogurta. To bez jogurta je jako finalno. Zločko!